Zdravo, ja sam Đorđi, ovo je Zona. Zdravo, ja sam Zona, ovo je Đorđi i gledajte vi naš kviz. Da vidimo koliko se znamo. Koliko pesama je Đorđi objavio nakon IDJ showa? Jako ću lupiti. Lupi slovno. Ko još sluša 4 mene? Ili 5? Pa ne znam ni ja sad. Čekaj. Ali rekla bih, čekaj, 3, ona je sigurno zajedno sa Lores i dalje još nešto bilo. 4? Jel 4? 5, u mraku, zaboravila sam. A, ne! Koliko pregleda ima vaš zajednički nastup u IDJ show? U ovom trenutku, pošto je Đorđe jedan veliki neprofesionalac i kasnije na snimanje, ja sam imala malo vremena da pogledam te neke brojke ranije. Tako da sam videla da je tipa 280, ne znam, 3000, tako nešto. Jeste? 283! Ja ne znam svoj ovaj broj napavet, bravo. Zbog čega je Relja Popović rekao Zoni da se uzvezdila? zbog čega je to rekao? Sam ja tad bio u emisiji? Vodim. Pa imala je onaj moment, znaš ono kad si ono uradila, stvarno neprofesionalno. Ko je ono? Pa ono, isponašala si se onako. To, nije bilo okej od tebe. Jel taj put? Samo želi da mi vratiš da sam rekao da je neprofesionalan. Zapravo nije mi rekao da sam se baš kao uzvezdila, nego da se ne uzvezdim. Sam došla nespremna. Mislim, malo nespremno, nisam baš shvatila zadatak onog dolaska u studiju. Ne znam kako se zvala ta emisija, ali da, kad smo puštali kao svoje demoje i trebali da pevamo u dosta studiju. Dosta zadataka ti ne shvataš ovdje. Naprimjer, kao naša prijateljstva. Da, kao i ti. Šta je Nataša Bekvalec u horoskopu? Rak. A čekaj, nisam. To je bilo trik pitanje za tebe. Ona je... Škorpija. Nije. Blizanac. Dobro, nije, pre riba. Nije. Ja sam mislila da je rak ili riba, ali dobro, nije. Pa što si pozvala? Šta ono može biti? Pa da probam. Kao u slagalici. A sigurno nije vodolija. Ništa, odustajem. Strelac. Nije strelac. Šta je? Vaga. Vaga. Ne. Šta Đorđija najviše privlači kod devojaka? Mislim da je ovi kvadriceps, biceps, dobro mi je vrat, sa njim ovi, bench press, kada gledaju devojke, onda su ovi, ono su... Da. Nije realno. To što mogu, to što imam dosta para. Ona dva BMW-a ispred, što ne znam s kojim ću gajbi da se vratim. Ali to možda devojke privlači kod tebe, šta tebe privlači kod njih? Aha, nisam razumio pitanje. Pa vidim. Čekaj, a ja ponovim pitanje. Šta te najviše privlači kod devojaka? A mene šta privlači? Pa privlači me to što su one privučene i naklonjene prema meni. Šta vas najviše nervira kod osobe pored vas? Koliko moram stvari da navedem? Mnogo. Ali što je ona pokazala ovako? Pa, nervira me to što kasni, to što ne možeš da ga pohvataš, to što je onako dosta, ne bih rekla težak za saradnju, ali to što ne možeš da ga pohvataš izrazito utiče na sve. Aha, ali na šta sve? Pa na saradnju. Aha, okej. Okay. onda... Malo je manipulativan. Sa kojom poznatom pevačicom je Đorđi bio u bendu? Bendu? Stvarno ne znam. Sara Reljić. Ćao, Sara. Super devojka. Mislim, ona je baš lepo pevala. Nismo imali bend, ali smo imali kao više hor u osnovnoj školi. Ko je najveća svađalica u takmičenju? Hteo bih da kažem Barbara, ali nije Barbara. Da, realno nije Barbara. Nije. Barbara je samo ove institucije. Pa nemamo nešto mnogo svađali sa realno. Pozdrav za Amnu, jedi. Ja stvarno ne znam šta bih rekla.
Pa ne znam, da. Ne bavimo se tim. Niko se nešto ne svađa preterano, što znam. Tako je. Koju pesmu su zajedno izvele Zona i Valentina? Aurora. Da, jeste, koji trip. Koji trip, koji trip, koji trip. Aurorica. Aurorica, dobro. Vodiš 5-2 fazom. Koliko godina je Zona išla u muzičku školu i koji instrument je svirala? Išla je u nižu muzičku školu. Ali... Koliko godina? Koliko godina? Ovo ti je trik pitanja. Da ti pomognem. Ja bih rekao ili 7 ili 8. 8. Bravo. Ko je od vas dvoje veći tremaroš? Ja u biti, ali Zona u... Zona možda u pokazivanju toga, rekla bih. Pošto ja nisam toliko da, veliki... Da, Zona je više... Ja se više imam tremu na samoj bini, pred nastup, a Zona ima pred nastup, ono, cepanje ličnosti. U dobrom smislu te reči. Da, jeste, jeste. Može ikako da postoji dobro. Zato što meni je kao bitno pred nastup da mi sve bude onako jasno u glavi, a 99% vremena nije tako i ne može biti tako. Tako je. Tako da u tom smislu ja možda pokazujem neku tremu, ali nije da sam veliki tremaroš, da je kao zaista toliko osjećam. Upravo to. Više se kao opteretim time da li će sve ispasti dobro, ali nije to prava trema. A ja ne volim da se spremam pre, zato što onda izgubi čar i kao celu magiju. I onda smo tu imali taj sukob karaktera. U kojim zemljama je Georgi radio kao maneken? U Americi, to znam sigurno. Uh-huh. U Japanu, verovatno. Uh-huh. Ne? Tu jesu zemlje, još? Da. Ima još? Jel ima još? Ima. Ali ne znam, verovatno u Italiji, možda Londonu. Dobro mi se da pričam kao gradove i to priznam, ali... Pa da. Eto, je li to to? To je to. Jej! Ovo je bio naš kviz. Nadamo se da ste uživali. I vidimo se u nekoj od sledećih epizoda. Like, share, subscribe and all that. Bye! Ćao!